početku utakmice želi da nametnemo svoj ritam i uspeli smo. Nam odgovara ta brza igra, u čemu smo uspeli, Scott, igrali smo, želeli smo da ponovo podignemo taj pehar i uspeli smo u tome. Ekipa to, Radio Vatarac je uvijek bila negde tu, ali nekako smo više neđe imali, mislim, to bi bilo. Čut ćemo i gospodina Dragana Vukovića. Videli ste juče jednu jaku... Juče jednu jako tešku utakmicu na nas, mislim da je jedan i to je jedan od razloga, možda je Korać ušao malo opuštenije gledajući kako su mi juče slavili, da li postoji, kako znali, potrošili se puno. Ja sam juče pominjao da igramo svaka 2-3 dana, da nam je mnogo teško, rekao sam ne želim se, to smo na kraju želeli, da imamo Jadransku ligu, ali ipak mislim da pa igranje Jadranska liga jakih utakmica. Jakih utakmica Jadranske lige pomogla večeras. Zato što smo stvarno teško, jednu tešku, da bih jako dobro protivnika koji ima i dva fantastika pojačanja i koja se nisu još uigrala i bit će sigurno igrani i kvalitetniji za finale. Nije završetak sezone kraj. Mi nastavljamo dalje, kao i na kraju prošle sezone, tako nastavljamo ova ekipa mlada, ekipa raste iz godinu u godinu i nama kraj sezone nije kraj nekog ciklusa, mi nastavljamo dalje sa pripremama na te dece reprezentacije i ulazak u sledeću godinu i tako dalje. Ovo je samo podstrek da nastavimo ovako kako smo radili i očekuje nas još jedna utakmica Jadranske lige protiv Partizana. Iza toga jedna finalna polufinalna serija s Partizanom, tako i teško izgleda će moje godine igrati 7-8 utakmica s Partizanom, ali dobro. I ja se nadam finalu i jednoj jako kvalitetnoj merani snagu sa Koraćem, mislim da smo i dve najbolje ekipe u zemlji. Zahvalio bi se organizator, zahvalio bi se mojim igračicama, moje uprave koja nam obezbedila sve što obezbedila i čestitao bi ekipi Radio Vatarac, stvarno fer i korektno. Hvala, da li ima pitanja?